Dobar dan, dobri ljudi, vi koji ste kao ja, što želite da budete slavni, a nikako vam ne ide od ruke, jaj Bože. A šta da vam kažem, ne znam da li me danas boli žuč ili me ne boli, još se nisam žalio, znači ne znam. Ko je ovo, zašto ide? Nije niko, sama sam jabola. Pijem kaficu. Doselili se neki ljudi, kaže ovaj profesor muzičkog. I ceo dan on sa nekim klavirom, one pesmice iz crtanog filma svira. Ljudi moji, nemoj da misle da su profesori nešto ono in. Ne, ne ima tu puknutih ljudi. To je puklo kod daska, otišu u penziju. Po ceo dan svira neki klavir. Ja ne znam kako izdrži. Ja ne znam kako ću ja letos da izdržim. To nisam ni znala. Nego juče je spavam, čujem muzika, šta je, ne moguće se žuću, mislim, oženio, jok. Kaže, tata došao, kaže, neki kupili muzičar kuću, tek otišao u penziju sa ženom i kupio kuću. I kupio kuću i doneo klavir i ceo dan drnda onaj klavir, ja ne mogu da spavam. Zamislite vi letos, a? Moram ja kao sotonica nešto vratiti. Ovaj drugi još uvek radi i gradi onaj tor za ovce. Ali neće on da bude farmer. Ne, on će samo nekoliko ni muški jaganjaca da drži. I to onih male rase one. Prošao je pa mi je rekao, kaže, možda kaže da uvodim i ovcu, kaže, sa janjetom. Pa da malo pripomogneš. Kako neće, čoveč, oću odmah, mada ti je pustim. Znači da je pustim na slobodu, da kažem, idi draga moja, nemoj nikada se vraćaš. Bud sigurna, ovdje te ništa lijepo ne čeka, hoće onda jede. Znači nemoj. Ne, nego ti šuma je ovdje, živi slobodna. Znači živi slobodna. Burduša mi još nisu dali. A što da vam kažem, ostario je Boga mi burduš. Kad ostari čovjek sveg živoga boli, kad ostari peto njega duplo ga onda boli. I ne kukuriče više. Zatvorio se u svoje jade, u svoje one tamne misli. Misli još da ga koke obožavaju, one ga gledaju. Nema donacija, nema ničega. Šta je se ovo sve nešto učutalo? Ja ne mogu da verujem da onaka sila od čovjeka, misli. Šta bi? Šta bi? Sad vidite kad su ona ljudi popali live, a ove počnu da doniraju. Biće svašta. Eto, ako vam ovaj dan liči na februarski dan, onda ja ne znam. Sunce, napolju je toplo, ptičice pevaju, leptirića još nema. Možda nekad ona osjeća u stomaku, ali nisu to leptirovi, to su ti stršljenovi, probudili se, garava si u stomaku, svata, zarđala si. A ja sedim i pijem kafu i razmišljam kuću glavom. Taman ja odlučim da prodam ovu kuću, da odem iz ove zemlje. Ovi ovdje jave, kaže, sad, kaže, skidamo svi maske. Nije, kaže, više potrebno da se nose maske. Sad je u planu da se krajem februara skinu maske i da se na ulici šeta i bez maske. Pa i do sad sam, Boga, ja šetala bez maske. Ne znam. Ajde su rekli da ja vam po ne znam, po 4-5 hiljada eura, možda se čovjek raduje, ali skidamo maske, ja nisam nosila masku. Lano, kako si ti? Lano, kako si ti? Ne. Lana je priznala svima ovdje na kanalu da je ona plašljivica. Sve kaže što mene zaboli, ja kukam. Onda kaže kad ozdravim, ja sam vesela. Jo, jes slatka. Lanica naša. A ja sam mislila s Lana ne boji ničega. Ja ga sam vidjela onaj video gdje Lana buši, čujte, gdje Lana buši zide, rekao, Bože drage, ova žena, čudo žene. Kad ona se plaši, evo neko Bogam seče i drva, šta bi sa onim fuk, nikako da mu se digne, šta je žene, nešto da mu ga dižete, jel? Pa Boga mi nije neki tip. Je on kaj, one vole žuto, znate, mislim, a ovaj se ne zna koja je boja. Mislim, neutralna boja, ne? Ne zna se sad da li je crn, da li je žut, da li je ono crven. Ne zna se, bezbojan čovjek i ne, bez boje nema, mislim, ne zna se. Ajde, baka, ste podigle ovom, kak se kaže, gadej.
Možete i njemu isto vala podići. Potrudite se malo, podignite čovjeku. Nemoj da se tako stipse neke, ba. neke stipse. Šta je vama to? Vaše malo, njemu je puno. Podignite malo. Mislim, podignite mu ga, nek bude srećan. Neki on šeta sa podignutim, mislim, kanalom. E tako. A ne, one su se zavezale za ovoga. Pa su na njegov zahtev pomogle Gadeju, ne? Pa sad, da pomognu i ovom, nešto se nečkaju, nečkaju se. Ajte ba u inat zori, podište ga, podignite ga ovom fucku. On baš ima ono zanimljivo ime kanala, fucki. Podignite ga ba. A što da vam kažem? Evo isto i u moje... I u moje selo došao profesor. Ja i da mi je neko rekao, imat ćeš profesora za komšu, ja mu rekla, slušaj, misli, slušaj, i ti i te tvoje knjige, aj ba, ćeraj se odad, beži, beži, beži. On došao Bogam pa svira. Svira čovjek po cijelo dan u totalnoj depresiji, ne može više da uči đake kako da sviraju, te uzo sam svira. A dobro se kaže, jednom profesoru uvijek ostaješ profesor. Njemu je sad ono, ja mislim da on sam sebi daje ocene. On svira pesmu i da čovjek samom sebi da ocenu. Mislim, šta ja znam. Abinger mi je sjebala dan, stavila tamo nekog lepotana kako zaspu u kolima i upoređuje ga s onim tamo lipsom, ajoj, Averges, aj majke mi moje, mislim, pa ja ne znam, ja, ni jedan moj zahtev nećeš da ispoštuješ. Prvi je bio, menjaj to ime kanala, mislim, napiši otrovnica, osvetnica, opasnica, ma jok, neće to da sluša. A tamo ovaj dol ima pratitelje koji slušaju, a mene ove moje grde. Meni kad Lana počne piše preko te urado, pa se ubaci moja Jube, pa tu je i Jana, joj ljudi moji, pa i Ljilja, pa i Avenge sad, pa ja ne smijem glavu da podignem, a sam čutim i kopam, po 50 rupa sam napravila, 50 paradajza sam presađivala po 2-3 puta. A kakav sam ja crni youtuber, kakav sam ja crni youtuber. A niko neće da mi ga podigne što kanal na istom broju. Niko neće da mi ga podigne. Doduše, mene nema šta da se diže, mislim. Ja sam rođena da spuštam, ne da dišem. Tlak, mislim. Jok, nešto drugo. Tlak. Stvari, ja ga dižem. Ja sam rođena da dižem i da spustim, zavisi ono od zasluge. Ne, nekom ga toliko dignem. Tlak, nemoj da mislite nešto drugo. Se čovjek izbije mu se žuč, pa mu se prospe po dvorištu. Nekom ga toliko spustim da ono više niko ne može da ga digne. To sve zavisi. Ajde, odo ja lepo sada popijem moju cak kaficu u mojim cak papušicama. E tako, znači ja sam uvijek ono elegantno obučena, čak i kad šetam po dvorištu, ja izaberem dobre papuče, dobar bade, mantil, dobro sve. A jel vama, jel se vi ikad pitate zašto više nema dese, lezbičke i ovih drugih tamo na kanalu? Onoliko prijateljstvo, puče ba, nema više. One što su mu ga dizale iz početka, što su snimale cigane i klele se u njega, otero ih u visibabe. A jebi ga, dobro si kaže, mislim, šta će stare koke, nisi imale para za donacije. Aj ba, pa ih hoće ročo. Dobro si uradio. Ja navijam za tebe, majke mi. Dobro si ti uradio. Tako im treba. Mnogo se bile podigle, a? A zašto lezbičko nam ubi najbolje? A zašto desu, ba? Sećate se vi dese, Zoro, Obradovićka, zašto onaku ženu otera u visibabe? Zašto, mislim? Ona je bila žena, zmaj, mislim. A možda nije mogla se pretplati kao Đapi. Đapi je se pretplatila, pa sad slobodno piše. Do neko je slobodno, ne smije ni ona se da kaže. Ali eto, pretplatila se. Ja. I znam da nije kupila novu jahtu, nego odlučila i dalje da bude na onom šlauhu tamo na moru, pa aj kaže da se pretplatim na kanal. Pomozite vi. Mislim, dignite ga vi i fucku. Biće vam zahvalan i on isto. Otkud vi sad znate koji od njih dvojice bolje, ne, radi one stvari. Aj ba, bitno da vam neko tu paučinu istera. Možda je ovaj drugi bolji deli, ja mislim.
Pa ne znam da li je mlađi. A sad ovaj vam se žuti nešto, Boga mi nije u formi. Bolje svi vešte za fucka, možda on to može, i još nije ni oženjen. Ne, dame, mislim, ima tu koja od vas, mislim, koja zna, koja ume. Možda isto i ona postane slavna. Ima, probajte, dište ga. Probajte. Hajde, bača. Ajde.